Če si sale čiču. Evo ga, šta se jede. A, to vam je pohano od O, meni baba piletina. napravila pohano isto. To sam ju Upravo to. zamolio. Bravo, Sanjić. bravo, bravo. Tako treba. Tu sanja. Tako treba. Če ostaviš tam mista, Boga. Amoča, fotka, fotka. I... Ajme po fiziću i ovi nosiš tamo. Prvi put nas. Dva, tri dana ne mora ništa. 3 kile kumpira. Staviš skoro. Biće svega. Biće sniga. Padaju mi ove ovaj dva čurda i non stop upada, voljava mi se kiš od toga, sve viš kako. Ješke sipe lignje. Kad me boli glava, a danas me boli glava. Dobro. I oko. Že biš tebe šta hodno. Gdje si našla i oko i sve ostalo? Odbiva Evo lignje. Rotor. Jedini na korču. Da, mislim da da. Nije, imaju blatu. Imaju blatu jedan. A sad još vidjet, multi... hipermarket, tržni centar, ono shopping centar, vidi ga. Ima JISK, sve imaju. A evo Korčovice, Lince. Ola, koje ulje od mora, ej. Ovdje je lignje sameska. Evo i Orebića. Pogledao. Baš je dobro. Lipa, lipa. Lipa je. Baš je onako mini. Lipa sam. Čovječ, gušt je, pazi, a vidi, zlatna ura. To je to. Pada sunce, vidi ovaj, evo te, malo je rosinja kiša. Ovaj, gušt je kad nema turista. Ovo je genijalno. Čistina i divota. Hoćemo proći unutra? Ajmo, a vidi duge tamo. Nema nikog. Tu se jede, tu nije loša pizza, dolje, mislim kad ima, ne, ili ovdje, ovdje. Ovo je sve krcato ljudima. Ima ove kale, nema ništa, tu nije veliko, e, tu je ta pizza. Tu nije loša pizza. Odlična je. Uvijek kad nema nikog je divno. Boje, boje. Zeznio sam te, a skoro sam te. Nećeš, kade, nećeš.
Ej, kad te hvatim, brate, utrpaću ti ga. Koja je prava strana? Ovo je isto. Koga sve jedno je onaj nekto? Ova ti je, etiketa ti je zada. Dobro. Čekaj, evo palma. Samo još... Šta je ovo naopak? Je, naopak uvati. A nisi uvati, ja lignu, brate. Ajde, ovo. Snima, ne veze, ajde. Zna ko lignja. Vreći. Plastika. Ovo je ko lignja. Ja gledam, šta je ovo naopak, o Boga. Kako sam se prodrmao? Jopa, to ti je služao došao da si rekao, da si šutija, bi ja ponizam, bila bi lignja. Ajde. Pa dobro, očistio si more. Snipe ima nešto. A divote. A lovre. Divote. Divote. A divote. Majko jedna. Vidi ovo. Fuj. Fuj. Iz plastike. Ajme, užasno. Odlično je. Jest. Vidi ovo. Sramota. Vidite, to je sve stiropor neki obije. Vidite plastike. Užasno.